2 kg mesa od plećke iseći ću na manje komade. Ovako ove veličine. Kada kupujete meso, birajte masnije komade, najbolje je vrat ili plećka. Isekla sam meso, pripremila sam čiste tegle i krećem da ređam meso u tegle. Poređala sam jedan red mesa i sada ću u svaku teglu staviti malo soli. I opet ređam meso i tako radimo naizmenično dok ne napunimo teglu. Prebrisat ću vrh tegle. Poklopce ću postaviti samo odozgo na tegle, neću ih zatvarati. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i stavljam na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću 4 sata. Ako voda ispari, dolivajte vruću vodu. I nakon 4 sata kuvanja sklonit ću šerpu sa šporeta. I evo pogledajte kako meso izgleda unutra i sada ćemo tegle napuniti sa mašću. Sada ću istopiti 300 g svinjske masti. Izvadit ću tegle iz šerpe. I evo, meso se kuvalo u sopstvenom soku i pogledajte koliko tečnosti ima. I sada ćemo naliti mast. Mast mora da prekrije meso. I sada zatvaram tegle. Poklopce stegnite jako i budite obazrivi, sve je vrelo. Tegle vraćam u šerpu sa vrelom vodom. Šerpu vraćam na šporet i od momenta kada proključa kuvat ću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Tegle i u kućnim uslovima mogu trajati godinu dana i duže, a tek u podrumu i više godina. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rerve.
Sipat ću u činiju 200 ml mlake vode. Dodat ću 6 grama suvog kvasca, kašičicu šećera i sve ću to promešati. Zatim ću prosejati 400 grama brašna. Dodat ću kašičicu soli i sve ću ovo umesiti. I sada ću nastaviti da mesim sa rukom. Sipat ću malo ulja na radnu površinu i nastavit ću da mesim testo. Testo stavljam u činiju, prekriću sa folijom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi sat vremena. I evo, testo je nadošlo i sada ću skinuti foliju. Podmazat ću dlanove sa malo ulja. Izvadit ću testo iz činije i samo malo ga premesiti. Sad će mi trebati jedan tiganj i njega ću podmazati sa uljem. Stavljam testo u tiganj i rastanjit ću ga sa prstima. Prekriću sa krpom testo i ostaviti da odstoji 20 minuta. I evo, hleb je odstojao 20 minuta i poklopit ću ga sada sa poklopcem. Sada mi treba gorionik na plin i zapalit ću. Treba nam slaba vatra i smanjit ću gorionik. Peći ću na slaboj vatri, a ja ću vam reći koliko sam pekla. I nakon 20 minuta pečenja skinut ću tiganj, otklopit ću. Evo, pogledajte kako izgleda hleb. Stavit ću odozgo tanjir i okrenuti tiganj na drugu stranu. I evo, vidite kako izgleda hleb i vratit ću ga sad sa ove strane da se nastavi dalje da se peče još 20 minuta. Poklopit ću tiganj i stavljam na gorionik da se peče još 20 minuta. I evo, nakon dodatnih 20 minuta hleb je pečen i sada ću ga izvaditi iz tiganja. I ostavit ću da se ohladi. Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rerve. Hleb izuzetno lepo miriše i preukusan je. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam pijaću vodu u plastičnoj ambalaži i pokazat ću vam kako da pijaću vodu čuvate duži vremenski period, da je uvek imate spremnu za hitne slučajeve. Vodu ću čuvati u staklenim teglama, jer plastika ispušta hemikalije kada tečno stoji u njoj duži vremenski period. Tegle i poklopci moraju biti čisti bez ikakvih nečistoća. Postupak koji ću primeniti učinit će vodu bakteriološki ispravnom, ali joj neće menjati hemijski sastav i neće ukloniti nečistoće ako ima u njoj. Tako da pripremite hemijski ispravnu i od nečistoća filtriranu vodu. Prvo što radim, vodu sipam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle.
Ja koristim tegle zapremine 0,7 litara, a vi možete koristiti i veće tegle. Tegle zatvaram čistim poklopcima. Sad će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca, šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti dole. I ovako pripremljena voda može stajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!